Dobar dan, vam želim i ove nedelje. Gledate Tri tačke na N1. Srećan vam Uskrs, srećni vam praznici. Nadam se da ih provodite onako kako ste zamislili, a nadam se da je dobar deo vas i kod kuće i ispred televizora, zato što znate, pretpostavljam da uvek u ovoj emisiji se trudimo da vam ulepšamo nedelju popodne, a praznik je još bolje nekako prilika da pozovemo neke ljude koje dugo nismo videli, koje dugo nismo čuli, da mislimo na neke dobre stvari koje se dešavaju oko nas, a danas će tako i biti. I moji gosti će biti sve sami neki ljudi kojim imamo ovih dana baš šta da čestitamo. Moja prva gošća nas već čeka, evo, za nekoliko trenutaka. Moja prva gošća je jedna zaista svetska dama i svetska umetnica. Dugo već ne živi u Srbiji, ali ni u jednom trenutku, iako ne dolazi baš preterano često, nije ispustila priliku da sve ono dobro što dolazi sa našeg podneblja, zahvaljujući tome što je jako poznata i cenjena u Americi i svetu, plasira i tamo i upoznaje ih tako kao jedan sjajan ambasador sa muzikom naše kraje. I ne samo sa muzikom. Ovog puta ima razne neke nove inspiracije koje je pretočila u jedno umetničko delo koje je osvanulo na nekoliko platformi, pričat ćemo o tome danas, pre nekoliko dana. A ona je Marina Arsenijević, kojoj želim dobar dan i drago mi je da se vidimo najzad ponovo. Zdravo, Marina! Zdravo, Ivana, i zdravo, Srbijo, iz sunčanog Njujorka. Hvala ti što osim tvog prisustva i tvog klavira od kojeg se ne odvajaš, si nam dala i jedan mali pogled na New York, eto da i mi malo se nekako uživimo u atmosferu tog grada. Čestitam i tebi Uskrs, pretpostavljam, zahvaljujući tvojim privatnim okolnostima, da ste slavili i prošle nedelje, je li tako? Jeste, jeste. Moj suprug i njegova porodica slavili smo baš u New Yorku. U nedelju slavim sa mojom porodicom, moj otac i moj suprug i njegova porodica, svi zajedno slavimo Uskrs. I posebno mi je drago što mogu da čestitam Uskrs svim vernicima u Srbiji. I ja sam sa vama, iako sam miljama daleko od vas. Da, zaista radiš na tome predano zadnjih par decenija kako ne živiš ovde. Volela bih da krenemo u priču od aktuelnosti ovih koje sam pomenula od pre nekoliko dana. Nikola Tesla je čovek koji je inspiracija svima na svetu koji znaju ko je on. Međutim, nema svaku priliku da mu se nekim svojim ličnim darom oduži. A ti kao umetnica imaš i upravo si to uradila. Pa vidi, ja kažem, ako ne želite da budete u mraku i kada se svetla ugase, onda imate jednog čoveka kome morate da odate počest, a to je Nikola Tesla. I svi mi koji smo došli ovde preko okeana i koji smo počeli da stvaramo život, naravno da morate da, ako želiš da budeš lokalni, da globalno, onda moraš da sačuvaš to u sebi sa čime si došao u ovu zemlju. A Tesla je toliko dao njegovim inovacijama u tehnološkom smislu za 20. i 21. vek. Ja sam dugo radila na minijaturnim kompozicijama, znači klavirske minijature, kako se zovu. I prvi put sam napravila jednu promociju još davne 2013. godine na delu gde je bila poslednja Teslina laboratorija koja se zove Wardenclyffe u Shoreham, New York. I od tada je taj moj inspiracija Teslom počela i evo kulminacija je Teslina rapsodija za klavir i orkestar koja je bila premijera u petak, prošli petak, 15. aprila, Apple Music ekskluzivno i Amazon Music. Takođe postoji CD, evo iza mene je, a vi ćete i videti, koji je dostupan na baš tom web sajtu teslarapsodija.com. I kao što si ti verovatno videla, ali ta vest zaista odjeknula u celom svetu na mnogim platformama, od muzičkih, tehnoloških, edukativnih, do čak i stock marketa. Tako da
Ja mogu da ti kažem da kako može srce biti puno kad ono nešto što nosiš u sebi si uspeo da iznedriš, da realizuješ. Jedna stvar je ideja, a drugo je da to dođe do realizacije i onda da je moguće i da ceo svet to čuje. Početak te rapsodije je inspirisan Bizantijom i crkvenim church bells, kako oni kažu, crkvenim zvonima, jer je Tesla odrastao u religioznoj porodici gde mu je otec bio pravoslavni sveštenik. Kroz strukturu mogu da objedinim ceo Teslin život od njegovih početaka do dolaska na ovaj kontinent i da unesem i džez i blues sa klasičnom muzikom i etno folklorom sa naših podneblja. I to je bila nekako najjednostavnija forma da prikažem Teslin život kroz muziku. Trajalo to dok se to nije iznedrilo iz mene, ali ja moram da ti kažem da je pandemija za mene bila vrlo uspešna i profitabilna u smislu muzike. Jer je moj rekao, Marina, mi moramo da izmislimo novu pandemiju jer si ti bila toliko produktivna da si 22 kompozicije snimila, da si završila Teslinu rapsodiju. Tako da moraju da me zaključaju u pandemiju da nemam, kako kažu, outside distraction. Ja sam srećna da si ti prva koja si ovu vest donela u Srbiju. E, hvala tebi na tome, ali ja zaista predano pratim sve što radiš i videla sam koliko si tokom pandemije bila angažovana i koliko nisi dala da te bilo šta omete. Rekla si već gde to sad možemo slušamo, to je jedno delo od 20-ak minuta, a nama si hvala ti, evo danas isto premijerno omogućila, kasnije ćemo videti jedan mali deo, jedan trailer uvodni u sve to. Ali moram da te pitam još jednu stvar. U materijalu koji si pripremila i koji prati ovu tvoju kompoziciju sam primetila i Tesla automobil u kojem se voziš. Videla sam na Instagramu kako si tagovala neke ljude, da si Elona Muska tagovala, što znači da sve to ima ipak neke veze, pretpostavljam, sa njima. Ti poznaš porodicu Musk? Kakve su vaše veze? Jeste, još od 2013. godine kada sam izvela svoju prvu kompoziciju za klavir na sajtu koji je bila poslednja laboratorija Nikole Tesle u Shoreham, New York. Elona Muska majka, May Musk, me je pozvala da se upoznamo. Od tada smo postali vrlo bliski prijatelji. Ona je jedna fantastična, harizmatična žena, puna energije, koja je i sama sada izdala knjigu Woman Makes a Plan. A tako sam upoznala Elona Muska, njegovog brata Kimbala i sestru Tosku. Elon je čovek za koga ne postoje prepreke, on ima velike snove i on mi je u jednoj rečenici rekao, ako te snovi ne uplaše, onda ne sanjaš dovoljno. I to je za mene bilo tako fascinantno. I ja sam kroz ovaj period od kako sam ga upoznala, naravno komponovala mnoge kompozicije, ali ta Tesla rapsodija mi je uvek bila nešto za što zaista želim da iznedrim iz sebe, jer rapsodija kao forma je zaista jednostavna da se objasni Teslin život. Tako da Tesla kola su danas vrlo popularna u celom svetu. Videla si u Berlinu otvorena fabrika u Kini, sada je otvorio novu fabriku u Austin, Texas, koja je veličine kao tri pentagona. On je zapravo napravio fabriku u kojoj se sve pravi unutra. Znači, čak nema, on pravi baterije sam, on delove za kola, tako da on nema one takozvane dobavljače. I to je jedna fascinantna priča da je ni iz čega uspeo da dovede tu kompaniju da se takmiči sa svim najjačim automobilskim kompanijama sveta i da bude i bolje od njih. Tako da, jeste, eto, to je, ja sam srećna što sam imala priliku da dotaknem genija današnjeg vremena, a to je Elon Musk. Da, koliko je fantastično što Teslino ime, eto, živi i kroz nauku, živi i kroz tehnologiju, a živi i kroz razne umetnosti i kroz tvoju umetnost, kroz ovo što si stvorila. To je stvarno čovek jedan iza kojeg će ostati i ono što vi ste za njega uradili. A eto, kakva tužna sudbina u stvari nekako na kraju. Ipak svet na kraju zna šta je bilo važno.
Jeste, ali vidiš, ako si ti doveo takav izum koji je dao dao potporu za nove tehnologije ovog veka i za budućnost, to znači da ti živiš kroz te izume, da ti živiš kroz sada Tesla kola, da živiš, nadam se, kroz moju Teslinu rapsodiju, koja već se emituje na svim radio stanicama u Americi, klasičnim i jazz, zatim Kanada, UK, znači Engleska, kao i Evropska unija. Ja se nadam da će i Srbija, u koju ja želim da dođem i premijerno izvedem ovu rapsodiju, biti ta koja će emitovati na svojim radio stanicama. Hoće sigurno, čim bude prilika za to, je li tako? Znači, mi još uvek nemamo pristup tome. Ili imamo? Jeste. Promocije počinju od Apple i Amazon Music, ali Srbija može naravno da bude deo toga. A uskoro pretpostavljam da ćeš snimiti i video za to, pa ćemo moći to da gledamo na vizualnim platformama. Jeste, video je snimljen za sada, ovaj jedan koji vi imate, i to je ekskluzivno sam dala tebi, Ivana. Hvala. Da ga objaviš. Da, tako da za sada će biti to po minut, po dva minuta, pet minuta, dok se ne izvede premijerno uživo. I sada se trenutno radi na koncertima sa simfonijskim orkestrima u Kanadi, Americi i Engleskoj. I ja se nadam premijerno u Srbiji, možda na Kalemegdanu. Jo, to bi bilo predivno, stvarno. Prošli put kada smo pričale, ima tome recimo jedno godinu i po dana, pričale smo o raznim tvojim uspesima u životu, o tvojoj genezi, odlasku u Ameriku. Jednostavno pričale smo o tvoju životnu priču i čini mi se nekako da si ti već dugo tamo gde treba da budeš, gde ti pripada. Jako si poznata i cenjena i kao takva si završila u jednoj knjizi koja je posvećena izuzetnim ženama. I kad se to desilo, ja sam videla kako si podelila tu vest. Znam da ti to jako znači. Šta je to? Da, to je knjiga. Gloria Felt je književnik, takođe i aktivista za ženska prava u Americi. Bila je 15 godina lider takozvanog Planned Parenthood, vrlo je bliska sa Gloriom Steinem. Znači, Gloria Steinem i Gloria Felt su bili lideri u Americi za stvaranje ženskih prava. I onda kada me ona pozvala, toga ima sigurno na 3-4 godine, da me intervjuiše, naravno da sam bila zatečena, ali to je trajalo, njen proces stvaranja te knjige koja je ovde iza mene, zove se Intentioning, Sex, Power, Pandemics and How Women Will Take the Lead for Everyone's Good. I posvetila je meni osam strana mog života, i ono što je ona govorila da ne postoje zaista, u mom smislu nisu postojale prepreke. Ja nisam želela da prihvatim prepreke i moju priču iskoristila za takozvanu power tool broj 2, koje se zovu Dream Up. Sanjaj uzvišeno i gledaj gore. Tako da svaku uspešnu ženu o kojoj je govorila, ona je uzela kao primer za tu takozvanu njenu power tools, kojih ima 9, da objasni kako prvo ne treba da budete, da se plašite, morate uvek da, ako imate ideju, da odmah reagujete, da je ostvarujete, da ne čekate, jer sutra je novi dan, ono što možeš da uradiš danas. Tako da je to zaista za mene bilo jedno dostignuće koje nisam očekivala da će se dogoditi. Ta premijera se desila, odnosno publikacija je izašla prošlog septembra, a ja sam onda bila i deo koncerta koji se zvao Women's Equality Day Concert, i zapravo je samo, to je bio moj koncert od sat vremena, na osnovu čega su oni skupljali novac za žene koje su u lošoj situaciji od mene, recimo.
Da, tvoja karijera je stvarno izuzetno bogata i mnogo nastupa, mnogo izvođenja raznih autora i kompozitora klasične muzike i moderne muzike na tvoj način i u tvojim obradama. Pre svega mnogo tvojih kompozicija zadnjih godina. Jako me zaradovalo ovo što si rekla da bi volela ovu rapsodiju posvećenu Tesli da izvedeš premijerno kod nas. To bi stvarno bila divna prilika da te vidimo i čujemo. Ali vratila bih samo gledalce na još neke jako značajne momente iz tvoje karijere. Sećam se, prošli put smo malo pričali o tvom nastupu sa West Point simfonijskim orkestrom i horom, što je stvarno jedna velika počast. Kako uopšte u zemlji toliko talentovanih ljudi koji su se tu sjatili ipak uspeš da se nametneš kao something else, što vi tamo kažete. Kako dođeš do tih prilika u životu? To je zaista priča o kojoj možemo da pričamo jako dugo, ali mislim ono što je bitno je da ne izgubite sebe. Ja nikada nisam jurila za trendovima, već sam pronalazila šta je ono u meni da me čini različito. To je broj jedan. Pošto sam potekla iz jedne vrlo turbulentne sredine, mi smo imali ratove svih 50 godina, drago mi je da ovaj sad trenutni rat nije kod nas. Dakle, mi smo imali to nešto što drugi nisu preživeli. Znači, ja sam imala tu jednu različitost koja me deli od svih onih koji su došli ovde na način samo kao umetnici i muzičari. Tako da sam iskoristila, ako mogu tako da kažem, taj svoj poriv u sebi koji sam imala, etnomuzike, spajanje različitih muzičkih žanrova, klasika, folklor, jazz, blues, pa i pop. Desilo se da je jedan od mojih takozvanih mentora bio završio West Point, generacija 48. godine. On je, nažalost, umeđu vremenu preminuo, Colonel Jack McCune. I kad sam ja dobila ideju da hoću da napravim koncert spajanja različitosti kroz muziku, on je rekao, pa dobro, ja mogu da pozovem PR-a West Pointa. On ga je pozvao, predočio moju ideju i za dva dana, to tako se ovde dešava, ili vam kažu yes or no, za dva dana su me pozvali i rekli nas ovo interesuje. Onda je to proces od 9 meseci usklađivanja rada, ali je neverovatno da u tom periodu smo mi napravili materijal od 3 sata, od kojih je verovatno 2 sata samo moje muzike, koja je inspirisana Balkanom. Jedna kompozicija je We Are One Under the Sun, gde koristim motive Ajde Jano Kolo da igramo, zajedno sa melodijom sa Kosova Nadžmija Pagaruše, da govorim o tom jedinstvu kroz kulturu svih naroda koji se nalaze na Balkanu. Dakle, eto, i to je trajalo 10 godina, se to emitovalo, to je prestalo se emitovati prošle godine, emitovalo se 10 godina, ja sam 10 godina na turneji sa različitim programima, ali PBS televizija je to emitovala 10 godina, videlo ga je 170 miliona ljudi, i tako dalje. Znači, jednom nedeljno se negde emitovalo u Americi i to ti da platformu da sada ti stvaraš Teslinu rapsodiju. Jer zašto bi oni mene prihvatili sad sa novom kompozicijom Teslina rapsodija, da nije postojala ta neka platforma. Znači, to je kao kad gradiš kuću, to počneš, taj temelj mora da bude jako dobar. Znači, ti ne možeš da skočiš, to mi smo nekada želili da smatramo da to odjednom se taj uspeh dešava. Uspeh je ili generalno karijera i uopšte šta je uspeh, ali moraš da imaš taj dobar temelj i onda na tome polako da gradiš. Da, stvarno si fantastičan ambasador našeg zvuka. Zaista svaku priliku koristiš, kao što rekoh malo pre, da predstaviš to milionskoj publici i stvarno ti hvala na tome. Da li postoje još neki način i kako održavaš kontakte sa domovinom? Da li se družiš sa našima tamo? Ono što sam mogla da vidim, videla sam sad nedavno tvoju sliku s Monikom Sele, što me baš jako obradovalo. Mi nemamo priliku nju često da vidimo. Kakve su tvoje kopče i veze sa Srbijom? Jeste, ja vrlo često kažem da sam ja kao sportista i da mora da postoji jedna jaka disciplina kao što sportisti imaju da bi ostvario uspeh kao
izvođač, umetnik. Tako da moji najbolji prijatelji su sportisti. Jedna od njih je Monika Seleš, sa kojom sam se baš nedavno videla u Palm Beachu. Ja sam imala tamo prezentacije pred Teslinu Rapsodiju promociju, ona je došla. Moj jako dobar prijatelj je Igor Kokoško, naš trener, ja sam kuma njegovoj deci. Mila Mulrooney, koja je supruga bivšeg premijera Kanade, Briana Mulrooneya, je takođe bliski prijatelj, ali svi oni, sve njih sam srela oko muzike i svi su na ovaj ili onaj način došli na moj koncert. Recimo, Monika je još na moj prvi Carnegie Hall koncert 2003. godine došla i pitala mog agenta da li bi mogla da me upozna i ja sam plakala jer ja sam bila Monikin veliki fan. Tako da, eto, to su te neke veze koje te drže sa zemljom. Takođe imam jako puno prijatelja. Recimo, Teslina fondacija koja je u Filadelfiji je jako zaslužna za širenje Nikola Teslinog imena izuma, čiji je predsednik Nikola Lončar. Zatim imamo Tesla Science Foundation Wardenclyffe, koja je američka fondacija, takođe posvećena Nikoli Tesli. Tako da kroz sve te izume, takođe imam vrlo dobre odnose sa našim ministarstvom inostranih poslova u svim ovim strukturama, ambasador Ljiljana Nikšić koja održava odnose sa dijasporom. I eto, ja nikad nisam otišla, eto, ja to mogu da ti kažem. I kada si me ti prvi put zvala i rekla da ti više nisi Bojić, već Zarić, ja sam bila najsretnija da te čujem, zato što smo imali divan život kad sam ja živjela u Beogradu. Jasno, Marina, toliko ima priča s tobom. Nadam se da ćemo imati priliku uživo to da nastavimo sledeći put i da ćeš doći uskoro ovde u Srbiju kod nas. Mnogo ti hvala na ovom divnom razgovoru i na prilici da evo prvi put čujemo jedan delić nečeg novog i jako velikog što će zaista ostati. Mnogo ti hvala. Hvala i vama i srećan vam Uskrs. Hvala. Takođe, vidimo se uživo. Ćao. Rekao na početku, danas eto praznik je i imamo priliku u emisiji da sretnemo i popričamo sa sve nekim ljudima koji imamo šta da čestitamo ovih dana. Stvarno lepa prilika baš na današnji dan. Znate, svake godine od kako postoji ova emisija da pričamo u ovo doba godine o Virtus nagradama. Trag fondacije, da vas podsjetim, već 15 godina
prepoznaje plemenitost među nama, bilo da su u pitanju pojedinci, da su u pitanju kompanije, neka mala preduzeća, udruženja i nagrađuju te ljude, zato što njih moramo da upoznamo, moramo da ih vidimo, moramo da čujemo njihove priče, iako su oni najčešće jako skromni i prosto ne žele da pričaju o dobrim stvarima koje su radili. Danas su moji gosti dvoje od ovogodišnjih dobitnika, Vanja Petković, dobar dan, vi ste dobitnica za, kako se to zove, za individualnu filantropiju, tako je, i Miloš Pešić, koji je dobio Virtus nagradu za mlade. Čestitam vam i želim vam srećan Uskrs. I rekao, eto, baš danas je lepa prilika da se sretnemo. Volela bih da čujemo vaše priče, jer nekako je nama najslađe da upoznamo upravo pojedince. To su neki ljudi koji su nešto sami krenuli. Evo, kakva je vaša priča? Pa, hvala na pozivu. Čestitam kolegi također na osvojenoj nagradi. Velika mi je čast što sam danas ovdje kod vas u emisiji. Pozdravljam sve gledaoci i svima čestitam današnji veliki praznik. Moja priča kreće jako davno. Ja sam još za vreme svojih studija 2007. godine, kad sam upisala ekologiju, imala želju da nekako pokrenem sve ljude i edukujem o ekologiji i zaštiti životne sredine, jer dolazim zaista iz jedne ekološke osvešćene porodice. A opet da povežem celu tu priču sa decom, jer mi je kao pedijatrijska sestra po srednjoj stručnoj spremi bila želja da budem pedijatar, ali nekako nije to uspelo da se ostvari, jer nisam mogla svoje emocije da ograničim i da shvatila sam da naravno biti pedijatar nije samo baviti se zdravom decom, nego se susrećeš sa raznim situacijama. I prosto tako se namestilo da putujući Evropom, upravo u Sloveniji, sam vidjela jedan mali sličan projekat i poželjela sam da ga prenesem ovdje kod nas. Tako sam pokrenula svoje kolege studente. Donosili su mi čepove sa svih raznih strana, jer u stvari u pitanju je sakupljanje plastičnih čepova i pomoć deci sa smetnjama u razvoju. Tu sam se, kažem, pronašla kao dve moje velike ljubavi da se spoje. I to je krenulo tako vrlo nekako spontano. Moje kolege čak iz Bosne su mi donosile, drugarice, pun gepek čepova. Ja sam to nosila, pošto poreklom sam iz Bačkog Monoštora kod Sombora, studirala u Novom Sadu, nosila sam te čepove tamo. Naši prijatelji su to prinosili za Sloveniju i ja sam nekako taj svoj volontersku želju ispunila i to me ispunjavalo skroz, dok eto nisam upoznala svog supruga, koji je onako bio zaista pun podrške i rekao, hajde, ja ću ti pomoći da to razviješ i pokreneš u Srbiji. Pa i ako pomognemo jedno dete, super, ako ne pomognemo ni jedno, nema veze. Pokušali smo, jer sam pojam reciklaže i zaštite životne sredine tada, kad sam pokretila akciju u Srbiji 2012. godine, nije još bila razvijena svest i zaista je bilo onako teško i nova vrsta plastike. Istraživali smo tržište, međutim shvatili smo da će to ići. Pokrenuti najmlađe decu, bio je fokus njih edukovati, jer shvatila sam da su mala deca pokretači svega. Oni pokreću sve nas, vrlo spontano, tako se sve i desilo. Oni su pokrenuli svoje bake, mame, tate, svoje rođake i tako nekako pročulo se za akciju, raširila se da danas, evo, 65 dece koje smo pomogli, sakupili 600 tona plastičnih čepova na nivou cele Srbije, znači ne samo Novi Sad, otvorili razne igrališta i za decu sa smetnjama u razvoju i prosto nekako razvila se priča i dobra dela. Eto, čuju se. Da, bravo Vanja, stvarno i za vas i za sve koji su stali uz vas i koji su razgranali ceo taj proces. Miloše, eto i vama uz čestitke još jednom. Vi ćete sad da nam pričate šta ste vi radili. Jeste vi isto krenuli sami pa su vam se priključili ljudi ili je to bila neka ekipa u početku? Pa možda u svojoj suštini, baš mi je drago što Vanja ispričala ovu priču, je jako slično. Odnosno, ja sam negde još dok sam završao fakultet i bio na studijama došao na tu ideju i ta ideja došla spontano. Mislim, ja sam osnivač fondacije 1% i pokrenuo sam je pre 4 godine sa dvoje prijatelja. Ali kako došla ideja, ja sam kao rekao sebi, ajde, tad sam završao fakultet, počinjao da radim i kao, hajde da ja odvojam 10% svojih prihoda za humanitarne aktivnosti i doprinos. Inače, negde sam uvijek imao tu potrebu, u osnovnoj školi sam ekološku sekciju
bio pokrenuo, pa smo tamo nešto sakupljali novac da posadimo neke jerke u dvorištu, pa sam na fakultetu vodio jednu organizaciju koja je organizovala besplatna predavanja za studente i sada, da kažem, to je se razvijalo dalje. Ali sam shvatio da je to 10%, pa i malo izazovno da se odvaja svakog meseca. Rekao, dobro, ajde, šta je ono što je, mogu da odvojim bilo kad, kakav god je mesec da mogu da odvojim, onda sam došao tu da je 1%. A onda sam shvatio da je 1% mojih kap u moru. Rekao, ajde, onda da pričam to prijateljima, pa kada je svi zajedno da odvojimo tih 1%. I na kraju su ljudi lepo reagovali na sve to. Oformila se ekipa ljudi koji su stvarno hteli da podrže tu ideju. Onda sam pokrenuo fondaciju 1% i zajedno sa njima smo zakotrljali tu ideju dalje, gde je taj neki osnovni princip koji je možda i veći od same fondacije, to je da svako od nas može da 1%. Da je to 1% znanja, vremena, novca, 1% čepova, 1% inicijative, to je manje važno, ali mislim da je najveća vrednost ovoga što je Ivana ispričala, poruka koja se šalje. Znači, kada neko skupi 10 čepova, ta poruka da je neko to uradio, da je imao svest, da je doneo, da se uključio i da ljudi osjećaju da zajedno mogu nešto uraditi, to je najvažnija poruka. Tako da ja sam se trudio kroz taj princip 1% da apelujem na ljude da verujemo i da mi, ajde da kažem, obični ljudi možemo da neku promenu napravimo, da ne moramo da čekamo da se menja nešto oko nas, da stvari menjaju, da se menja sistem, da se menja država, da menjaju bogataši, nego da i mi obični ljudi imamo to je, da kažem, snagu da ako se ustrimo ka jednom cilju i ka nekom doprinosu, možemo to da uradimo. I na kraju ostalo pitanje je kome usmeriti tu pomoć i odlučio sam se to da budu mladi talenti. Pomažemo naučnicima, inovatorima, umetnicima, istraživačima, jer mislim da ta deca nekako imaju potrebu za podrškom, a ne dobiju je i, nažalost, ili odustanu od svojih talenata ili odu iz zemlje. I tako je sve počelo, evo već posle 4 godine, 190 dece smo pomogli na taj način. Jo, bravo, stvarno sjajno. Eto, dve sjajne priče, dvoje, što kažemo, ljudi iz naroda koji rade svoje poslove, koji su se nešto školovali u životu. Vi imate i troje male dece. To su sve neki napori, je li tako, na dnevnom nivou. S druge strane, oko nas isto tako žive ljudi potpuno imuni na tuđu nesreću ili neke nemogućnosti i potpuno nezainteresovani da pokušaju tako nešto da rade. Evo, recite vi meni šta vi sad mislite. Da li ste vi vaspitavani tako? Da li je to stvar vaspitanja? Da li je to stvar emotivnog nekog bića, čoveka? Zašto su neki ljudi potpuno lišeni empatije i nikada im neće pasti na pamet nešto kao što je vama palo? Evo, ja lično mogu da kažem kao majka troje dece i kako sam i rekla na samom početku, dolazim iz jedne ekološke osvešćene porodice, humane porodice, da sve potiče u stvari iz porodice. Mi našu decu moramo da učimo pravim vrednostima. Ja uvek volim da kažem da edukacija i širenje empatije i solidarnosti prema osobama sa invaliditetom, znači prići detetu sa invaliditetom, pomoći mu, uključiti ga u igru. Isto tako, širenje empatije i solidarnosti prema našoj životnoj sredini, jer kao ekolog i master analitičar za zaštitu životne sredine volim prirodu, znam da moramo da o njoj da brinemo, mi moramo da vodimo računa šta ćemo ostaviti našim budućim generacijama i smatram da su to dve teme koje su osnov za našu decu čime god u životu da se bave. Da li se oni zaposle negde sutra u bankarskom sistemu, da li bili voditelji, da li vodili našu državu, šta god. Znači, kad usvoje taj neki osnov empatije i solidarnosti prema bližnjem i prema okruženju u kome žive, jer je naša zdrava životna sredina je naše zdravlje, smatram zaista da će uspeti u životu. Tako da ja moju decu učim, imam dva dečaka od 10 i 6 godina, devojčicu od 2 i mi čepom do osmeha mi živimo. To je naš način života, to nije samo jedan projekat i ja se trudim da kroz sve aktivnosti ih uključim i da edukacije koje držim po školama da učim decu tim vrednostima i to ima efekta. Najviše oni usvajaju i kao što sam na početku rekla, nekako se onda ta širi priča jer kad mi njih naučimo sada da naša životna sredina je važna, da moraju da sortiraju taj otpad, da je to potreba, da moraju da brinu o svom drugaru, oni to nekako mnogo lakše usvajaju i onda imamo i sjajne rezultate. Znači vi vršite i edukacije, da, jednostavno mora tako, tako je. Jer prosto vesti moraju da se šire. Znači, vi nastavljate to da radite i vi nastavljate na svom projektu, je li tako? Pa naravno, mislim, to podizanje svesti je jedna jako važna stvar. I ovo vaše prethodno pitanje,
Sada, ne bih rekao da ima ljudi imunih na sve to. Ja mislim da je u osnovi u prirodi svake osobe da eto, želi ima neku dobrobit prema drugima. Samo je možda tu pitanje odsustvo vere da nešto može da uradi. Ili možda sad neko izlaganje neadekvatnim modelima tokom odrastanja, pa je to neki obrambeni mehanizam kad on kaže ma baš me briga za druge. Verujem da svako, ako se osjeti da može da pomogne, da će to i da uradi. A sad, kod nas vlada sad ona malo filozofija, sad ako ja vidim ovde da ima pet papirića, pa dobro, ako ja bacim moj papirić, neko me abolira to što je već petor ljudi pre mene to uradilo. Bilo bi dobro da ljudi shvate da počinje od nas. Znači, ne počinje tako, ajde prvo ovih petora da ne baci, pa neću ni ja, nego počinje od toga da ja ne bacim. I ajde prvo da ovih petora pomogne, pa ću onda ja, ne, počinje od toga da ja pomognem. Ovo što si ti rekla za samo vaspitanje, mislim da je jako važna stvar. Mislim, imamo dosta školovanih, a malo obrazovanih. Imamo dosta školovanih, a malo empatičnih. Nekako ceo taj sistem školovanja se više orijentiše na to da ljudi postanu stručni u nekoj oblasti, a manje na to da postanu ljudi. Tako da mislim bilo dobro da deca budu od malena izložena nekim modelima. Možemo mi organizovati brdo radionica na temu sortiranja, reciklaže, humanosti, ali ako dete nije odraslo u okruženju gde je moglo da vidi tako nešto, to je mnogo, mnogo teže. Mi pre svega to učimo iskustveno i po modelu. Tako da mislim da je opet i suština svega ovoga što radi i organizacija Čepom do osmeha i Fondacija 1%, ne primarno prikupljanje sredstava koje služe za pomoć deci, nego jedan primer koji se daje da je moguće. I da je to svako ko se uključi, uradi nešto, moguće se uradi nešto lepo. I na kraju, ako svako da neki svoj mali doprinos, bilo da je to orijentisano na zdravstveno ugrožene, socijalno ugrožene, decu sa smetnjama ili talentovanu decu, stvarno može kumulativno biti mnogo. A mi stvarno moramo da učimo od vas, da učimo od najboljih, ne samo zato što ste dobili Virtus nagrade, ima još mnogo dobrih ljudi, nego da učimo od vas da sve može i da moramo da pokrećemo svet, da vrtimo te točkove nekako, da mislimo na okruženje i da su neke stvari, eto što ste vi rekli malo pre, moguće čak i kada deluju nemoguće. Ja vam stvarno čestitam na ovoj nagradi. Vanja i Miloš su dobili Virtus nagrade ove godine. Ima još dobitnika i moći ćete o njima sigurno da se obavestite i da pročitate. I zahvaljujemo se i njima stvarno na plemenitosti. Vama hvala na svemu što radite i što ste i vi sami dobar primer. Zaista treba da učimo od vas. Hvala vam mnogo. Hvala vam na pozivu. Još jedna lepa priča danas za praznik. Priča o jednom od omiljenih beogradskih pozorišta, o pozorištu koje nudi neverovatan dijapazon žanrova, predstava, muzike, vodvilja, monodrama. Svega tu ima i njegova publika je ne bez razloga zaista velika. Opet, s druge strane, pandemija je sigurno uradila svoje i kod njih, ali odoleli su svemu i svašta se dobro tamo dešava, a to mesto je Madlenijanum. I moj gost je Andreja Rackov, generalni direktor Madlenijanuma. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Sad ću ovako, u stvari kažem, generalni direktor Madlenijanuma, ujedno i direktor opere i baleta. E sad, volim sve to da kažem, zato što kad se kaže generalni direktor, onda je jasno da se radi o menadžerskim poslovima, o surovoj stvarnosti. A kada se kaže direktor opere i baleta, to je već onako... Ja sam kombinacija onako i menadžerstva i umetničkog dela. Ali to mora da nije lako. Ne, nikako, naravno. To je možda i jedan od najtežih poslova, biti ujedno sam sebi direktor. Mislim, ja, obično u pozorištima postoji umetnički direktor nekog sektora, ali onda iza njega postoji generalni, a ovako uvek nekako postoji to da mora da se pravi neki kompromis i da samog sebe uputiš gde treba. Da, evo sad kad sam već pomenula neminovnu pandemiju, kako ste preživjeli ove prethodne dve sezone? Pa, kako nama, tako i drugima, to je kako drugima, tako i nama. Bilo je jako komplikovano. Ja sam baš pre neki dan u jednom razgovoru rekao da sam zaista ponosan na ceo taj tim Madlenijanuma koji radi,
kako smo se izborili sa svim nedaćama koje su nas zadesile u te dve godine, a opet smo uspjeli da održimo neki kontinuitet, pa makar to bilo i ono online kad se dešavalo na početku pandemije, naravno posle i sa živim predstavama. Drago mi je što smo svi preživeli, jesmo imali puno bolesnih. Nažalost, kulture Srbije, neki umetnici su nas zauvek napustili, što će ostati neki nenadoknadivi gubici. Ali držali smo se, držali smo repertoar, čak smo u prethodnoj sezoni uspeli da ispunimo i te neke zadate ciljeve što se tiče broja premijera, odigranih predstava toliko koliko je moglo da se odigra. Kombinovali smo igranja i matine predstave i popodnevne, kada su bili ona zaključavanja do, ne znam, 7, 8, 9 uveče. Dobri smo. Stvarno, vrlo sam ponosan na to kako smo sve to izgurali. Naravno, i ostala pozorišta i ostale kulturne ustanove mislim da su pretrpele užasno velike gubitke u tom periodu, jer kultura je i ovako i onako već, neću da kažem, marginalizovana, ali nije na onom nivou na kom bi trebalo da bude u smislu podrške kulturi. Tako da ova situacija koja nas je bila zadesila je samo dodatno još produbila te neke probleme koji su definitivno postojeći. Da, pretrpili su svi, naravno, nego vas baš pitam jer vi ste ipak privatno pozorište, a to nije baš čest slučaj u novom našem podneblju. Da, zapravo smo jedini, bar da, po tom principu po kom funkcionišemo. Ali vas pomaže neko još? Ne, mi se samo i isključivo finansiramo od našeg vlasnika, odnosno od gospođe Cepter. Nismo nikada ni imali nekakve dodatne pomoći države, grada, opštine na kraju krajeva. Tako da smo samostalni, ono što se finansiramo od njene strane i ono naravno što zaradimo samostalno, što je nama jako bitan faktor u stvari u poslovanju. Mi nemamo taj luksus da odigramo predstavu pred petoro ljudi ili pred 50 ljudi, jer nama prihod od karata, isto kao i prihodi recimo od izdavanja tog prostora za neke druge stvari, za konvencije, konferencije, seminari itd. je isto jako bitno. Tako da mi vrlo moramo da vodimo računa kako raspolažemo i šta radimo sa tim novcem koji nam je predodređen kao budžet za tu godinu. Da. Ono što rekao na početku, volela bih da se osvrnemo na to, zato što sam shvatila da zapravo žanrovi, vrste, umetnički pravci, vrste predstava, muzika, sve što se dešava na vašoj sceni je zapravo najšarenije nešto što postoji u ovom našem gradu. Vi imate bukvalno od monodrame do najmasovnijih mjuzikala, do nekih čak alternativnih predstava. Mi smo čak jedino pozorište ne samo u gradu, u Srbiji, a rekao bih da smo i u nekom širem regionu takvi da imamo apsolutno sve žanrove na sceni. Znači, pozorište u gradu, kao što znate, su preopredeljena manje više na dramski repertoar, izuzev pozorište na Terazijama koji je isključivo musical. To je još jedino narodno pozorište koje ima dramu, operu i balet. Ali mi imamo dramu, operu, balet, musicale, operete, monodrame, duodrame, alternativne predstave. Mi se nikada nismo usmeravali da kažemo da to nam je okvir i sad nećemo iz toga da mrdamo. Prosto morali smo iz ovih 25 godina i da istražujemo šta je to što je publici potrebno, jer mi najpre radimo za tu publiku. Mi ako nemamo publike, ako ne dolaze kod nas, koja je naša svrha uopšte postojanja. I u tim istraživanjima smo upravo i širili naš dijapazon delovanja. Mi smo i započeli kao kamerna opera. Na početku Madlenijanova to su se isključivo izvodile kamerne opere, znači male, manjeg obima opere, pa je onda to sve raslo sa uvođenjem drame pa mjuzikla i sada smo praktično jedini koji rade sve žanrove i sve žanrove radimo svake sezone. Znači nije sada da ove sezone preskačemo, ne znam, mjuzikl ili operetu ili tako nešto, već svake godine imamo ono neki plan koji je 4-5 premijera po sezoni i toga se držimo. Šta nam je aktuelno sada? Neke stvari su se taman zaletele pa je korona presekla, ali tu smo, jel? Tu smo. Sad nadoknađujemo. Ovo je sad ono što se kaže zaustavno vreme u fudbalu. Ovaj prolećni deo sezone koristimo da zaista odigramo sada neke predstave koje, nažalost, jel, zbog tadašnjih uslova su počele da žive na sceni, ali nisu imale dovoljno prostora da se razigraju. Jedna od takvih je upravo i Vesela udovica koju smo tik pred ono martovsko zatvaranje 2020. Odigrali premijeru na našoj sceni, odnosno premijeru i reprizu.
došlo je do čega je došlo i sada, između ostalog, te predstave moraju taj dobiti život pred publikom. Imali smo 4 premijere u ovoj sezoni, nekoliko koncerata. Mi smo sada između ostalog postali i svakogodišnji deo BEMUS-a, Beogradskih muzičkih svečanosti, što je meni lično isto jako bitno, jer je to još jedan način da se otvori koncertni prostor koji zapravo ne postoji kada pređete reku, jel, sa strane preko Dunava kada pređete. Ne trudimo se i ne želimo da budemo nikome konkurencija, niti želimo sada da budemo isključivo koncertni prostor, ali zašto ne proširiti svoju delatnost, a između ostalog onda i ponudu ljudima koji su u Beogradu, najpre sa one strane reke opet. Da, a šta još ima od aktuelnosti? Pa evo sada smo, pre neki dan smo imali upravo jedan od koncerata sa gostima iz Italije u saradnji sa Italijanskim institutom za kulturu. 6. maja nas čeka gostovanje opere Temišvara. To je Toska opera sa velikim našim Željkom Lučićem baritonom. To je između ostalog gostovanje koje je, što se kaže, treća sreća. Već smo ga 2 puta odlagali, to je trebao još svoje vremeno pred Novu godinu da se desi, pa opet kako se korona širila, tako se to pomeralo. To nam je 6. maja. 11. maja imamo na maloj sceni premijeru predstave Pluća, duo drama Duncana McMillana sa Goranom Jeftićem i Suzanom Lukić u glavnoj ulozi, odnosno ulogama. I već sutradan po toj premijeri, ono što je, opet kažem, meni lično vrlo drago, je da ulazimo u proces audicija za novi projekat koji će nam otvoriti sledeću sezonu, znači 1. oktobra ove godine. Smem da pitam šta je? Smete, naravno, to je sad već javna tajna. U pitanju je Parijski život. To je opereta Offenbacha, koja ne spada među onaj čelični repertoar opereta. Vesela udovica, koju smo već pomenuli, spada među te čelične, ali Parijski život je onako jedna fina, pitka priča. Naravno, ono što ja stalno pokušavam da objasnim ljudima, opereta ne znači da je mala opera, što ljudi pogrešno misle. Opereta je zapravo izuzetno komplikovan žanr i iz operete kasnije nastao musical kao žanr. Dakle, tu je potrebno i pevanje, i igranje, i gluma, vrlo jaka gluma, jer su to komične, naravno, stvari. Ali i ovog puta, kao što smo i Veselu Udovicu uradili, sad radimo i Parijski život, koji aktualizujemo. Znači, to je ipak i muzika i priča od pre nekoliko desetina, to je stotina godina. I prosto je morala da doživi neko svoje osveženje, aktualizaciju, kako bi današnjoj publici to bilo primamljivo. Tako da od 12. maja nam kreće taj proces audicija. Sada već imamo preko 100 ljudi koji su prijavljeni. I praktično na tom projektu mi radimo od prošlog oktobra, od oktobra prošle godine. Pa onda možete zamisliti koliko je to zapravo dugačak i komplikovan proces. Boga mi, Madlenijanom u finiš sezone ulazi onako baš punom snagom, a uželili su se svi svega i naravno da nam sve to treba i super što smo eto ponovo svi na okupu i valjda će da nas pogleda i univerzum da budemo zdravi. Pa ja se nadam da nas od jeseni ne čekaju neka nova iznenađenja, ali ajde, vidjet ćemo. Da ne pričamo unaprijed. Istorija nas je naučila da ono ne trčimo pred rudu. Ali za sad je dobro, ovako kako je. Ovo su samo dobre vesti i hvala na njima danas, eto na praznik. Srećan praznik i vama. I uživajte malo i u odmoru, pa vidimo se u Madlenijanu onda uskoro. Hvala. Hvala što ste podelili ovo nedeljno popodne sa nama. Bilo nam je lepo. Vidimo se ponovo sledeće nedelje. Doviđenja.